Đaci su zadovoljni što će i ove godine dobiti besplatnu užinu u školi. Direktorka škole ističe da je zadovoljna što je i grad pronašao rešenje kako bi svi učenici u školi imali kvalitetan obrok. Jako smo srećni da je to 2. februara 90 užina ulazi u našu školu, 90 užina za naše srednjoškolce. Vidim da se i deca raduju, pogotovo kada su pogledali kako izgledaju te užine, zbilja su sveže, jako to je onako i kvalitetno, kao što sam već i rekla, arena ima kvalitetne proizvode, deca se raduju, svakog dana u 8:30 će inače njima biti ova užina podeljena. Pekara Arena je i ranije učestvovala u humanitarnim akcijama i drago nam je da možemo da pomognemo, pre svega deci. Trudit ćemo se da užine budu što raznovrsnije i kvalitetne i nadamo se da će se iznaći trajnije rešenje za ovaj problem. Iz gradskog budžeta je izdvojeno za ishranu učenika u osnovnim školama oko 18 miliona dinara. Grad traži rešenje kako bi se trajno rešilo pitanje ishrane učenika u srednjoj školi Žarko Zrenjanin. Naročito Žarko Zrenjanin ima jednu specifičnu situaciju, jednu specifičnu kategoriju, ali ipak prosto najvažnije ono što je najvažnije u ovom momentu je da deca dobijaju užine. Mi ćemo naravno razmišljati u pravcu nekog, kako kažete, trajnijeg rešenja, ali eto, ovu godinu smo završili kako jesmo. 2014. smo već uspešno realizovali i prosto vidimo u nekom narednom periodu da to rešenje bude kroz sredstvo u budžetu. Pekara Arena 2 će do 31. decembra ove godine obezbediti 15.500 užina. Grad će da plati porez na dodatu vrednost u visini od 155.000 dinara.